Zlatibor, turistička prestonica zapadne Srbije, postaje epicentar mondenskog turizma. Međutim, ova planina više nudi ljubiteljima pravog seoskog užitka i prave domaće gastronomije. Tragom jednog posebnog specijaliteta uputio sam se u Ljubiš, prelepo zlatiborsko selo, sa ciljem da probam ono najbolje što Zlatibor nudi što se domaćih jela tiče. Ono najbolje od Zlatibora krije se u zlatiborskim selima. Mi smo danas došli u Ljubiš, jer upravo jedan biser kulturizma nalazi se baš ovde. Dobrodošli u Boškovu vodu. Boškova voda je etno domaćinstvo porodice Dacović, komad raja koji sam upoznao pre 11 godina, a koji vama danas želim da predstavim. Svoj dolazak sam nešto ranije najavio mom prijatelju Urošu Dacoviću, pa me je on i očekivao. Boško! Pomaže Bog domaćin! Bog ti pomogao, Boško! Gde si, brate? Dobrodošao. Kako je? Da se radi. Dobrodošao, mi moje. E, bolje te našao i mogu ti kažem da si sredio fenomenalno vreme za današnji dan. Kako je lepo, sunce, malo oblaka, taman kako treba. Čekaj, ti bukvalno bez rukava po snegu. Pa znaš šta, ovo sam sad morao malo, zato ćemo budemo napolje, a unutra kad sam bez rukava, to je to. Iako je još uvek zimsko vreme, temperature preko dana su prolećne, a taj kontrast vidi se na ovom mestu i bukvalno, iz vazduha, gde jednu stranu imanja pokriva sneg, a sunčanu ulepšava travnjak. Kaži mi, ovaj komad raja na zemlji je tvoj, jesi li oduvek ovde? Pa tu, ovo je dedovina, moja dedovina, tu smo došli 2008. godine, otac je došao, htio da napravi malo vikendicu za nas, malo za kupanje tu, vikendicu za odmor, ali Boga mi to se pretvorilo u biznis, u veliki biznis, eto. Pazi, ovo je biznis koji je za užitak. Ovo je više u stvari užitak nego biznis. Dobro, ima i posla, ima i uživanja. Sve smo spojili. Ja sam došao danas zato što ovo shvatam lično. Ovo mesto se zove Boškova voda. Boškova voda, jeste. Ja hoću da čujem tu priču o tebe, ali bi za početak ovog dana kaficu i rakiju. Obavezno, izvolite. Može, a? Ajmo, brate moj, ajte, izvolite. Vole, izvoli. O, pa hvala. U moju kuću, to je moj restoran, izvoli. Ajde, ovdje gore ćemo, sednemo, taj kućeni sto. O, ja sam rođen u cveću livada. Nego šta, nego to. Ajde. Dobro, to obećava ovaj pravu atmosferu. Tako, atmosfera, prava. Kafa, rakija, to ide jedno uz drugo ide. Nemoj mi to razdvajati. Ne razdvajam, evo sad pravim. Boškove vode. Ne zove se slučajno ovo mesto tako. Boškove vode, Boškova voda. Jel Boškove vode ili Boškova voda? Boškova voda. Boškova voda. Voda, to je mi kažemo, a vi tamo Boškove vode. Ambijent ove planinske krčme bogat je detaljima, ali ime ipak krije tajnu šta je ovde adut broj 1. Planinska čista voda, koja uvek ide uz kafu i rakiju. Evo, kafa. Ohoho. Bez šećera. Bez šećera. Je li kafa skuvana od Boškove vode? Nego šta? Ozbiljno. Od Boškove vode, nego šta? Popijem ja i tipu kafu, rakiju. Ostavim ovo. Ajde, živio, dobrodošao ti meni, Boško. Ajde, uzdravlje. Smo živi i zdravi, što se kaže. Sedi, molim te. Ja ne znam ima li šta lepše od ovakvog jutra. Pravo, da počne s rakijom. Vatra je tu. Rakija, vatra, Boškova voda i kafa. Dobra uvertira pred, nadam se, pravi zlatiborski doručak. Ali pre svega toga, da otkrijemo poreklo imena ovog etno domaćinstva, koje se zove po Uroševom dedi. Deda je se zvao Boško, ima tu na placu, ispod placa, pokazat ću vam posle, česma. Spomen česma koju je on napravio za svog života, koja je nazvao Boškova voda. I mi smo po tome dali naziv Boškova voda da bude to. Da ga narod spominje, što se kaže. I hvala mu, naravno, na ovoj, na parčetu ove zemlje.
Ja vidim da ovo parče zemlje stvarno je bogato vodom. Da. Ovdje je ovaj planinski potok. Jeste, jeste. Sam vidio dobro vodenicu. Imamo i vodenicu i to ćemo posle da pogledate brašno. U funkciji? U funkciji, naravno. Stvarno? Da, to je u funkciji, to je stara potočara vodenica. Taj bazen koji imamo ovdje, znači voda ide na vodenicu dole i meljemo kukuruzno brašno, pšenično brašno, heldu. Poslije ćete vidjeti, spremamo toga proju, pitu, hleb domaći, tako. Čekaj, što biti sve za doručak? Sve ćemo staviti, što ima. Zezaš? Ma sve, nema šta. Kako ja da poverujem da je to baš tako da nisu kupovne kore? Nisu kupovne. Sad ću vam pokazat ću vam. Tu je majka koja sad razlači. Pokazat ću vam sad. Ajde da vidim, ajde. Ajde, živjeli mili. Nisam sumnjičav u tu priču o domaćim korama, ali prosto želim da vidim kako nastaje ta magija. O, sretan rad! O, dobar dan, dobro jutro, dobro došli! Pa bolje vas našli u poslu, nadam se da ne smetam. Sreću nam doneli, eto. Pa se tako kaže? Tako! Je baš lepo, ja sve ređe čujem takve. Nema, sve je ređe da se čuju domaćinske reči, mogu mu da vam kažem, eto. Sa domaćinskih reči brzo pređo smo na domaćinske kore. To su kore! To su kore, ništa to nije tako strašno. Misle žene da je to teško napraviti. Nije, ali neće da se potrude mlade. Jel to tako danas? Neće, Boga. Pa kako ćemo onda opstati ako žena ne bude glavni motor? Ne znam kako. Teško, Boga. Ako se nešto ne promeni u ovoj našoj zemlji, način vaspitanja, moj Boško. A ovdje je vaspitanje i dalje na ceni, a porodični odnosi tradicionalno uređeni. Kod Dacovića to vidim, sve stoji kako treba, majka je stub. Da, mora. Dok majka ne nauči ovako, vidite ovog mog sina, kako sam ga sve lepo naučila da radi. Prvo ga lepo vaspitala, odgajila, pa ga naučila svom poslu ovdje. Sve verujte da zna, samo moj sin kaže, majka, još samo ne znam, čorbu da napravim i da razvučem pitu. A i hleb zna da umesi. Pa je komplikovano razvući pitu? Nije, to samo malo brašna, vode i ovaj ulja, zamesi se i soli i malo odstoji, jedno 20 minuta i ovako se to razvuče. Malo mladog sira, kajmaka, jaja i to je to. Kako sve zvuči jednostavno, zaista prosto, kao zaključak, to je to. To je to. Boga mi lepo nafilo. Pa lepo, lepo, taman. Evo ovo brašno iz vaše vodenice. Ovo je belo brašno. Belo. A šta pravite od svog? Pravim od, kada pravim heldopitu. Dobro. Evo, ali jutro da ste se najavili, ja bih pravila i heldopitu. Pa ja volim da iznenadim, da vidim kako je zaista. Onda možete čekate do popodne. Sad čekat ću, ne žurim nigde. Jeste. Čekanje, razume se, neću provesti u dokolici. Ta nam je sljedeći ovdje posao. Mislim, ja kažem nama, pošto moj posao je da gledam. Sljedeći posao je ovako malo, da ne bih to baš bilo mnogo testa. Pošto znate kako vi mladi kažete, nećemo da jedemo testo, gojimo se. E pa da malo ne bude mnogo ova teška pita, puna testa. Ja ovako malo više nekada zamesim, pa ovo što opsečem, ja to ne bacam, znate. Dobro. Ja to ostavim. Sada pa premesim za sljedeću. Nema, ništa se ovdje ne baca. Pa i bilo bi greota. Ništa, premesi se, napravi se sljedeća. I tako je. Samo da vam kažem, i snajku sam naučila da pravi pitu. Pošto snajka ovdje sa nama radi isto. A pomaže i unuka pomala. Znači pravi porodični posao. Pravo, svi. I onda evo vidite. Dobro. To tako izgleda lako. Tako, pa jest lako. E, a da vam ispričam ja sada jednu anegdotu. Znate, ja sam ovdje, kad smo došli, nisam znala da razlačim pitu, verujte mi. Uopšte. Kada smo podošli i počeli ovdje radimo, da se bavimo, što kaže, ovim našim domaćinskim poslom. I ja odem u selo kod žene da me nauči da pravim pitu. Moram, ne znam. I sad ja, naravno, ne može to odmah da se nauči. Ja uzela ovako da to... Pade meni pita na pod. Ovdje se čaša. To su sve stvari. Sve se nauči, znate. Niko se nauči nije rodio i ništa to nije strašno. Evo vidite.
Ja sam, Boga mi, samo učio da jedem, ali da pravim nisam. O, ovde treba, Boga mi, veća tepsija. A, dobro. Ja... Mogu samo da... Čovječe, ovo nam je doručak. Eto, pomirište kako to lepo miriše, još se nije ispeklo. Sveže. Jeste. Mogu li ja da stavim u pećku? Može. Mogu? Može ovde na drva, da. Znači, ja imam tu privilegiju. Da, da pečete. U šporat na drva. Ništa, vodi. I ja... Stavimo, zatvorimo. Iza pola sata. Pola sata će biti gotovo. Bombona. I to ona najukusnija bombona. Tako deluje. Opa. Gotovo. I dok ste rekli pita, zaista je bilo gotovo i servirano na stolu. Uroš je morao u nabavku pastrmke, pa me je za trpezom čekao njegov otac, Aco Dacović, inače pokretač ove turističke priče zvane Boškova voda, spreman da se pohvali specijalitetima kuće. E, evo Boško, sad ćeš da probaš domaću pitu. Au, još se puši. Puši se, kako da ne. E, evo, baš ćemo da sečemo da ima. Ja ne mogu da čekam da se ohladi. Pa dobro, vodi računa. Ohoho. Šta su domaće korane? Da, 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 evo, ja ću. Evo, možemo i ovde. Meni žao Uroš što propušta ovo, mada on ovo ima svaki dan. Svaki dan to Uroš ima, za njega to nije. Aco je video da se gotovo ne služim ničim osim pite. Što je zaista propust za ovom i ovakvom trpezom? Možete da probate i kozji sir. Vrhunski. To je odavde sa našeg Zlatibora. Jer generalno sve nabavljate odavde? Sve, 99% što se može se nabaviti. Ja brinem samo za ovu teletinu. Ja sam zbog nje suštinski danas i došao. Videćeš, Boško, videćeš danas kako se to sprema i kako to izgleda. Znači, to je vrhunsko. I samo je teletina. Nema priče, junetina ovo. Ne, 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 samo teletina. A gde nabavljate teletinu? Pa, nabavljamo svugde ovde u okolini sela. Znači, Zlatibor. Zlatiborsko. 90% Zlatiborsko. Da. To je ono što možemo da nabavimo, što ima na tržištu, to je to. Iako su svi ovi ukusi neverovatni, jedan specijalitet koji trenutno nije na trpezi predstavlja ličnu kartu Boškovih voda. Teletina je danas, što kaže, zaštitni znak Boškovih voda. Međutim, mene zanima gde je ona prva iskra. Kako je ovo sve nastalo? Pa nastalo je po mojoj ideji. Pre, Boga mi, 14 godina, je li tako? I onda ja sam, ajde da počnemo nešto da pravimo. I malo po malo, malo po malo. I evo, uspeli smo, cela porodica. Znači, ja, gospođa, sin, jedan, drugi, svi sad snaje. Svi smo uključeni u ovo, u ovu priču. Prema tome, mora da ima uspeha. Kvalitet je na prvom mjestu. Kvalitet, gostoprimstvo i normalno sad restoran i ove kućice koje su za izdavanje, one su stvarno isto uređene perfektno. To mogu i sam da potvrdim, jer sam ovde već nekoliko puta konačio. Ja prvi put kad sam bio ovde nije bilo ovoliko kućica. Pa nije, bila su tri kuće kada se ti dolazi. Pre 11 godina. Je li tako bilo? Tako je. E, pre 11 godina. E, sad malo po malo se proširujemo, posao zahteva i to je to. I dobro nam je, odlično. Spojili smo dobro, korisno i za zdravlje fenomenalno. Ja sam video iza i bazen. Da, da. Jedno kao jezerce. Jeste, to je, Boga mi, to je 18 metara sa 43 metra bazen, koji je postojao otprilike tu neka davnih godina. On je se koristio za vodenicu. To je bila ustava za vodenicu. Pa ja sam to onda napravio nanovo i sad imamo tu bazen za letnju varijantu za kupanje. Znači može da se kupa? Kako da, da, to se napuni. Samo naši gosti ovdje koji su na pansionu, znate. Aha. Oni koji kad dođu tu, oni imaju tu ležaljke, imaju suncobrane, sve i oni tu koriste taj naš bazen. Ovakav vid turizma stiče veliku popularnost, ne samo među domaćim turistima. Ja verujem da stranci umiru za ovakvim ambijentom, a naši sve češće se vraćaju svom izvornom,
svojoj rodnoj grudi i požele da ovako prespavaju jednom ovakvom vajatu, kućici. Me zanima koliko to košta. Pa košta od 35 eura do 50 eura. Cijela kuća? Da, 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 da. Da. Neverovatno. Da, ali sve ima tu nju. Znači sve je onako urađeno, verujte, fenomenalno. Ništa. Hajde ovako, ja prvo da uživam u ovim ukusima, pita, ja znam šta je, aha, ovo je proja sa vodenice. To je proja sa naše vodenice. Ja proja i kajmak. Ja menjem brašno prema tome, to je to. Ništa, onda imamo ovako, redosled sledeći. Doručkujemo sve ovo sa vodenice iz okoline, idemo da vidimo u kojoj kući ćemo prespavati. Važi. A onda na vodenicu. Dogovoreno. Ja ne bih trošio više reči, idem i voda na usta. Važi, prijatno. Hvala takođe. Molim, molim. Iako već prilično sit, morao sam da probam i proju od brašna mlevenog na vodenici koju pokreće, pogađate, Boškova voda. Gladne oči, više nego što sam stvarno gladan. Jao, majko moja, domaći kajmak i proja. Šta više? Šta više? Malo sa belim lukom i to je. Zdravlje. Uroš se brzo vratio sa svežim pastrmkama, a ja iskoristih priliku da me odvede u drvenu kućicu u kojoj ćemo prenoćiti. Ajde, Boško, da vidiš gde ćete noćas da konačite. A da, ovde u ovoj kući. Čoveče. Pa da. Jel mogu da biram ili si već odredio? Pa ja sam odredio, ali ajde već. Ova je najlepša. Koja? Tebe, pa sad ovako, ajde. A, sa ovim zelenkastim prozorom. Da, ta je prava. Ja već naložio i vatru, sve sam to. Sve da se ne mučiš, znaš. Pa da. E, vidi, nama iz gradova te stvari nisu mučenje. Da, da, da. Već užitak. Užitak, jeste, vidi. Redko se sreće to, pa onda za vas je to užitak pravi. Ajde, Boško, da vidiš gde je tvoj konak za večeras. Možeš sesti ovde, ja ću ovde. Banja. Banja, čista, brate. Čoveče, pa ovo stvarno sve od drveta. Pa sve od drveta, sve. Sve unutra od drveta. Malo ima tu, evo grede drvene, kupatilo je tu levo. Gore ima soba, četiri kreveta. Čekaj, gore četiri, ovde jedan. Pa jesi, ovde jedan. Već ima. Pet ljudi. Pet ljudi, komotno. Milina, i pogled koji pogled. I pogled dole, naravno. I koliko beše košta ova kuća? Ova kuća je 50 evra, to je 6.000 dinara. To je 10 evra po sobi. Pa, od prilike, tako. Tako je, petoro, to je to. Jest, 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 jest. Pa, ovo je raj, čovjek. Raj, druže moj. Jel tokom cele godine radite ili? Cele godine smo tu. Tu živimo, ja sam se preselio ovde. Mora zbog posla, ne vredi. Tu smo non stop. Ja, neverovatno. Pazi, sad mi dođe posle ovog doručka da se izvalim, ali pravo ti kažem, ja sam došao zbog one teletine koju pominjem od početka dana. Ja moram da se potrošim, ali pre nego što se potrošim, ostati će mi dužan još da vidim vodenicu. A vodenicu, sad ćemo nju vidjeti. Sad je vodenica, radi, sad ona radi, melje. Ajmo. Melje, ajmo, ajmo. Ajmo. A vodenica isto ovde u okviru kompleksa? Da, u okviru kompleksa. Tu je vodenica je bila tu nekad 30. do 48. mlela i sad otad nemelje nije mlela. I onda smo je mi obnovili 2012. godine. I onda sad melje za naše potrebe, a i za potrebe gostiju imamo mi tu da prodajemo kukuruzno, belo brašno, projedno. Znači može i ako se prođe samo po brašno? Da, dođe, svrati se po brašno tu, imamo da prodamo i tako. U vodenici zateko smo Aca, Uroševog oca, koji se odmah posle doručka bacio na posao. Domaćine, nema odmora, a? Nema, dobar dan, dobrodošli. Odmah doručka na posao. Pa nema, mora, treba brašna da se samelje. Meljemo trenutno pšenicu. Ja moram ovako, sir ovo. Da. Sad se melje pšenica,
za danas se nam treba brašna dosta i onda se, a ima vode, hvala Bogu. Što lupao? Pa, da dočara starinsku vodenicu koja je bila nekada. A, to je taj efekat. Jeste efekat. Malo modernije sam ja to napravio, jer nisam znao kako izgleda to ranije, međutim, ali dobro. Dajem mu šmek. Vodenica, kao jedina potpuno ekološka fabrika, ipak ne može da radi svih 365 dana godišnje, već samo u određenom periodu. Ovo s proleća i s jeseni sad radi, ali ja to namedljem dosta brašna i hjedinog i pšeničnog i ražanog, kukuruznog, spakujem u džakove i to je to. I to se koristi po restoranu. Ja sam te proizvode već probao. Ja se držim onog našeg dogovora da posle teletinu probam. Dogovoreno, e. Nećemo mi da smetamo, idemo mi da upoznamo Ljubiš dalje. Dogovoreno, dogovoreno. Vidimo se posle. Važi, važi, ajde, prijatno. I dođe vreme za kulturizam. Naime, verujem da znate da je Ljubiš rodno selo Ljubivoja Ršumovića. A kako je njegova pesma o babarogi i pećini strogoj dobro poznata svima, odluči smo da posetimo tu legendarnu Ršumovu pećinu. Pećina se nalazi na privatnom posedu, 200 metara od Boškove vode. Pa smo za početak potražili domaćina. Domaćine, pomaže Bog. Bog ti pomogao, junače. Poštovanje, ja sam Boško. Mirko, dobro mi došao. Bolje vas našli. Bravo, je, kako je? Dobro da mi došao, on Uroš. Mirko, ovo je ta legendarna pećina. Pa kažu da je legendarna, kaže. Ovo ti je Ršumska, ali dobro, nema veze. Pećina je, ovdje dolazio je Ljubivoje, snimao je sa decom. Ljubivoje Ršumović u stvari rodom iz ovog sela. Pa evo, on je tu, nije on daleko, on je tu blizu naš komšija. Pećina se zvala Ršumska i pripadala porodici Ršumović, ali je pre stotina godina ipak promenila prezime, jednim sklapanjem braka. Pošto je moj pradeda došao ovdje na miraz, pošto je ovo prešlo u drugo prezime, došlo je Ušenića, je, to je tako. Ali i dalje pronosi slavu Ljubivoje Ršumovića? Pa dobro, kako ko, ja to ne pravim pitanje, on o njegovom trošku, ja o mome. Kako ko dođe, kako se kome šta sviđa, ja tako kažem. Je. Ovo je na privatnom posedu, ali mene zanima, jel dođu ljudi ovdje da zađu da vidi? O dobro, ljudi kao što vidite ima ovdje prilaz, mogre to, nije ošte neosporno da nikome ja nisam sporio da more da se priđe, da se pogleda šta koga interesuje. Mirko je jedan od retkih aktivnih stočara u ovom selu. Jako bi mu samo ova pećina verovatno donosila veće prihode, da je turistički iskoristi. Mirko, ja sam čuo da ste vi ovdje u Ljubišu još uvijek aktivni što se svih seoskih poslova tiče, da imate i krupnu stoku. Pa dobro, ima tu, ali smanjuje se broj. Zašto je to tako? Pa zašto? Niko neće uštalu. Kao što vidite, vidite, prošli ste kroz selo. Nema naroda prvo, svaki dan domaćinstvo po domaćinstvo se zatvara. Ovi mlađi su otišli kao što je moj, otišao i kao što je moja čerka, jer neće niko na selo. Ja sam se prevario, te sam se ostao, sad kako će, šta će dalje se odvijeti. A onda ko Dacović u turizam? Pa dobro, to je već druga priča, to je malo, ali ja pričam po pitanju stočarstva i toga. Eto, imam tu 8, 2, 3 krave, sad imaju dve, ima malo gore i ovaca, što se kaže, ima gore još jedno gore ovaj. Posled gore što mi je malo dalje i tako. Posle malo priče, dođe vreme za istraživački kulturizam. Mirko, mogu li ja da zavirim u pećinu, da istražim kako imali da te babarogi? Kako da ne? Verujem da ste se i vi, kao i ja, u detinjstvu plašili babaroge i hrabrili Ršumovom pesmom. Ja jesam i evo dođog da se susretnem sa svojim detinjim strahom. Svaki kulturista gaji u sebi onaj istraživački duh, posebno kad su u pitanju neke legende i misterije zabeležene u našoj poeziji. Da li je ovo pećina u kojoj živi jedna stroga babaroga? Idemo da proverimo.
većina stroga, kojoj živi baba roga. A ja sam valjda, razumete, jedno veoma hrabro dete. Zdravo kulturisto! Priđi, priđi! Nema. Nema baba roga. Nema baba roga. Nema baba roga. Da li postoji ili ne postoji? Očigledno da sam se podsjetio svih dečijih strahova, pa me Uroš povede na mesto koje će me umiriti. Pravo da ti kažem, posle ovog šoka u pećini, doveo si me na pravo mesto da se malo smiri. Smiriš. Da, tu je crkva, ovaj, naša Ljubiška, car Konstantin, carica Jelena, tako se zove. Sad će još malo, je 100 godina. 100 godina imaš? Da, da, da. Za dve godine će biti 100 godina, kako je napravljeno tu. Neverovatno, neverovatna mi je pozicija da, da, da. Ove crkve. Sunce ceo dan, onako obasjava. Pored rečice i ovako ovo juvali. Ovo juvali i uvek je ovako mirno. Tiho. Ima li Ljubiš u škole? Škola ima još na dole na 3 km. Ima tu i vrtić, meni čerka ide u vrtić tu. Tu je sad fondacija Novaka Đokovića je obnovila u maju kompletan vrtić. Tako da su oni sad ima oko 20 dece, jedan tu. 20 dece, tri vaspitarci, jedan uživaju dole. Pa Boga mi Ljubiš bogato se. Ljubiš, napredan. Ništa, ajde onda mi da do crkve da se Bogu pomolimo i zahvalimo za toliko naravno, dece. Naravno, i da ih bude još više. Tako je. A ti si mi rekao da posle ovoga idemo opet na neko podizanje, malo adrenalina. A idemo na zipline, bre. Nego šta? Dobro da je onda dvostruko da se pomolim. Jeste. Šta reći, osim kakva igranka za moje kulturističko srce? Iz pećinskih mračnih dubina, preko duhovnih milina, do ekstremnih visina. Kod Ljubiškog ziplajna na uzvišenju iznad centra sela, čekao nas je Sava sa flašom pripreme za ovu avanturu. U čovječe, kakav vidikovac. Jo, šta je ovo? Ne, mi smo u Ljubišu čudo. Sve imamo. O, Savo, gde si, Savo? Dobro došli. Savo, šta se radi, kako ste? Ste dobro? Čekaj mi došli, ti se pridružimo ovde. Evo, Rakica je spremna. E, hvala, hvala, sedi, sedi ti. Rakica je spremna, nam je potrebna? Pa, malo da se ubije strah ako imate tremu i to je to. Čekaj, dođu ovde ljudi sa strahom? Dođu. Stvarno? Pa dođu, ali u suštini svi kad se spuste, niko se nikad nije uplašio, tako da. Dobro, a kako i ti onda preveriš da se spuste ako dođu uplaši? Pa dođu. Prevarimo, imamo rakicu, imamo malo priču i to je to. U suštini sve je u redu. Uz priču i rakicu, čoveka možeš nagovoriti na bukvalno sve. Savo, kaži mi, molim te, zanima me ono što piše svuda, da je ovo najduži zipline u Srbiji. Da, trenutno je najduži u Srbiji i za sledeće leto će biti gotova povratna sala koja će biti još duža od ove. Šta to znači, odeš tamo da, i vratiš se? Da, odeš tamo sad i vraćat ćeš se ovde. Pa kako, ako je razlika u visini, još gore? Pa, siđaš tamo i popenje se peške nekih 2 minuta i vraćat će se ovde na početnu tačku. To je odlična fora, čoveče. Reci mi, koliko je visoko, najviša tačka? Najviša tačka je 140 metara, dužina je 550. Kuku meni. Dobro, daj popijem malo, čekaj. Reci mi samo jednu stvar koja je zanima, vjerojatno sve ljude. Ko šta ovo zadovoljstvo je vas zabava? Vožnja 1200 dinara po osobi. Deca koja su dovoljno mala da sednu u krilo, ne plaćaju ništa. 10 evra? Da, oko 10 evra. Pa to je ništa. Pa ništa, taman. Pa kako? Kako ste odredili takvu cenu? Pa gledali smo da bude neka pristupača cena svima i to je to. U redu. Para za ovu akciju imam. Još samo da vidim da slučajno nemam nečega viška. Naprimjer, kilograma. Ali ima nekih ograničenja što se tiče kilaže? Ograničenja što se tiče kilaže, nema nikakve opreme. Sama kao oprema može da nosi 3 tone, sala preko 24 tone. Znači, ja sam tu, na granici, ali mogu. Ali dobro, to je to, izdržat će. Za toliko će izdržati. Može usputi da se snima, nema cimanja nikakvih, ništa to, lagano, skroz. A kaži mi kako ja da se vratim odande? Auto naš čeka i vraća ovde, treba 5 minuta za povratak. Dobro, koliko košta taksi? Sve je organizovano, ništa. Sve je u 10 evra? Sve je uračunato u cenu.
Ovdje čovječe, uljubiš, dođeš za 20 evra i provedeš se ko bog. To je to. Jo, ja ne znam više šta ljudi traže u centru Zlatibora, kad ih kafa košta toliko. Pa da. Sad kada obračunah finansijske aspekte i uparih sa količinom hrabrosti koju posjedujem, dođe vreme i za akciju. Pa ništa, Uroš i ja smo danas došli da se spustimo, tako da idemo zajedno. Dogovoreno. Jel idemo? Idemo. Ideš? To je to, može. Ide ja. A? Ići ćeš? Ne iću, nema šta. Ma kako nećeš? Ma šaliće, ja sam prošli put išao, za tebe sam dobro. Ma nemoj da me zezaš, ja bi s tobom. Ma nemoj, imam mnogo kila. Ajde, uzdravlje vam bilo, pa poželite mi sreću. Nego šta? Idemo. Ipak se sam zakačih na ovu sajlu i prepustih čistom adrenalinu. Posle ove zaista lude vožnje koju preporučujem bukvalno svima, vratismo se u Boškovu vodu, jer se bližio trenutak dana. Susret mojih čula ukusa i mirisa sa teletinom ispod sača. Iako ste možda čak i pomislili da smo naše putovanje završili. I ovo sve do sada nije kraj. Iako smo Ljubiš manje više upoznali, posebno iz ugla Boškovih voda. Čeka nas ono zbog čega sam došao. Ono o čemu razmišljam ceo dan. Pa moramo da sačekamo još malo da ogladnimo, još malo da se smrači i da probamo tu čuvenu teletinu ispod sača. Idem da trošim malo kalorije. Veče je lagano pokrilo Ljubiš. Baba Roga je otišla na počinak, zip line se nehajno ljuljao na vetru, a mirisi teletine ispod sača okupirali su Boškove vode. E pa Uroše, došao je trenutak istine. Zdrav si. U zdravlje. Zdravlje. Znači zdrav si, kaže u ovom kraju. Zdrav si. Da, od Boga ti zdravlje, tako kod nas kaže. Zdrav si, od Boga ti zdravlje. Pametno pravo, a ti kaže. Šta je ovo? Teletinu prepoznajem na kjeca, a opet prepoznajem i ribu. I riba. Teletina zaštitni znak, naš, kao i riba. Isto, sveža pastrmka. Tu iz naših ribnjaka imamo dva ribnjaka ovdje u selu, Ljubišu. Tako da riba je prepoznatljiva. Ljubiš je prepoznatljiv po ribi, po pastrmci. A znaš po čemu je prepoznatljiv? Po dimenzijama pastrmke. Obično ide ona jedna iz ribnjaka velika, a ovdje dve, neka čak i tri. Da, ovdje su porcijašice od 200 do 250 grama se kreću. I to je najbolja mera, najslađe su u toj gramaži, što se kaže. Oni kad daju veće malo, to je malo, što kažu, više uhranjeno, a ove su porcijašice prave. Probat ćeš u osnovu. Hoću, ali znaš šta je kod njih specifično? Plivaju u Boškovoj vodi. A to jeste, da. Koliko sam ja skonto, ova voda ide do ribnjaka. Naravno, ova voda ide dolo do ribnjaka i onda to je to. A teletina? Teletina je tu, ispod sača, pogledaj, slobodno. Znači da gledam. Posluži se. Kakav si čovjek, pogledaj. Pogledaj pa se posluži. Jao, čovječe. To je sve teleća plećka, krompir. To je teletina iz našeg područja, dalje sa Zlatibora. Tako da ćemo, što kažu, da uživamo. Ja sam najradije više ne bi govorio. Pa eto, sad da ti kažem. Ali moram da govorim. Moraš, služite se. Moram da govorim jer sve ovo radim. Radi ljudi koji gledaju ovo. Tako je, druže moj. Pa ne gledaju koliko je meni lepo i shvatit će. Ali dobro, bit će i njima, u ime Boga. Ako dođu, bit će i njima. Jasno vam je da odavde čovjek ne može otići praznog stomaka, a Boga mi ni prazne torbe. Reci mi samo još jednu stvar. Ja sam video da ovdje ispred u ovoj vitrini gomila domaćih proizvoda stoji na izvolte. To je sve na prodaju? Sve na prodaju. Imamo sirupe raznorazne, od zove, višnje, maline, jabuke, ajvar od pečenih paprika. Ko pravi ovo? Pa to ajvare pravimo mi, sirupe tu pravi ljudi iz sela, pa mi od njih otkupljujemo. Čekaj, i koliko je onda tegla ajvara koji pravi? 800 dinara. 800 dinara? Da.
Ništa, ovaj, treba mi deblja kesa. Deblja, nego šta, poduplaćem. Nikakav problem. I dok se moja poduplana kesa punila paralelno sa mojim stomakom, moje uspomene se obogatiše. I to neverovatnom pitom, od domaćih kora. Kao i projom od brašna sa vodenice. Zatim susretom sa babarogom u Ršumovoj pećini. I smiraja mojih emocija u hramu svetih Konstantina i Jelene. Kao i adrenalinskog uzbuđenja na 150 metara visine iznad centra sela. Kao šlag na torti usledila je i teletina ispod sača, koju bih uvek pre izabrao nego pomenuti šlag. Svakako, dan za pamćenje. Znaš šta, ceo ovaj dan u Ljubišu je na mene ostavio više nego lep utisak. I mislim da je ovo ona forma turizma koja polako nestaje, a samim tim postaje sve vrednije. Tako je, pravo si, Boško, dobro si to rekao. Nestaje, ali tu smo mi da se održi sve to, duh porodice, tradicije, sela. Ostaje da narod to pogleda, vidi, tu smo zbog naroda. Ne znam šta bih onda dodao na kraju, osim poručio ljudima koji su željni tradicije, koji poštuju instituciju porodice i koji vole srpsko selo, posebno u ovom zlatiborskom kraju. Dođite u Ljubiš, upoznajte sve lepote Zlatibora. Vidimo se, uzdravlje. Ajde, zdrav se, živjelo.